Dobro došli. Izvinite ako čujete ovu pesmu u pozadini, ali moja mama je luda. Moja mama nešto sluša. Thank you.
pas original. É, eu acho que só me dá like no live. Está, só um segundo. Да. Помнишь, я сам задушен твой дуопарк. Я отражен твой лайв. I ono, kao jednoga live, zato što imam notifikaciju uključeno kod tebe i sve. I ono, tvoj live mi je uvijek prvi, kad uključimo na YouTube, tvoj live mi je uvijek prvi od svih videa. Nije važno da li je live ili to. Ja kliknem na tvoj live, i neki X čoda, i ušao kod nekog X čoda. Neki X čoda. XB čoda. Hoću ga otpratim, bolim, on neće da više otpratim. X čoda. XD čoda. Zato što mi rekao da će dobiti post da budemo live. Nalo. A brate, glupo, zašto je bilo glupo? Ono kao što smo rekli da će, ono što smo čekali, ono i kao, to je bilo isto, brate. Travis Scott i ono opet isto Travis Scott. Ja mislim da hoću snimim live da. Ne.
Imaš banane kski. To ja bi koristila na Alexa. Znaš koliko je? Da. Koliko je? Brate, ogroman je. Znači, znaš kolika mu je glava. Koristio bi jedino ovaj bananax na 34. Onog crnog? Ne, ovaj, onog... što ima ono belu košulju. Taj crni ti je na 77. A iskreno meni je bolje ovaj s bijelom košuljom. Ne znam, meni cena. Ovaj prvi je odvratan. Koji je prvi? Bananax, ovaj prvi. Sad ću ja da namestim moju Maju. Znaš kako je moja Maja cool? Znaš, pa ja znam kako je moja Maja cool. Moja Maja je bez tetovaža, brate. Sad. Sad ću ja da namestim moju Maju, znaš kako? Mislim, ne znam da sam tako zvarim. Ne sve je zona, je kako se vidi. Ja tebe ne mogu da spetim, ne znam zašto. Ja, znaš da ja ima, da sam ja trenutno bolji igrač, od Đoleta. Đorđ ima 15.690 rating, dok je meni 17.851 rating. Dobro, ovdje je veći Adam od mene. A isto sam imao veći skor isto od Adama. Adam ima 14.720 ovih bodova. Joli ima 27, dok ja imam 33 poena. Ovdje imam više od Joleta, sve imam brate više od Joleta. Ovdje sam ja prvi. To je to, 700.000 ovih itka. Znači sam. Zato ja sam inač... Čuči ovako tu... Meni slika, znači bož. Rekao mi je YouTuber jedan da promenim sliku, a? A što, kakva ti je slika? Grozno, na thumbnail, brate, koristim jedno, svaki dan koristim istu sliku za live, ali majke mi. O što, pa dobra je slika. Grozno, na thumbnail, brate, koristim jedno, svaki dan koristim. Dobar je thumbnail, nego ne znam. Sada sam stavio Trey Scott. Meni nije još izašao, sad čekaj. Moram da izađem iz YouTube-a i opet dođem. Ulazimo, sada. Ljudi! E, dobar ti je taj sa Travis Scottom. Ako ne dođe, ako zakasni! Te znaš što, koliko ovi Kinezi ne igraju? Dobro, dobro. Dobro, ti nema pojma, pa i meni bi, i meni... A čuti! Ljudi, dođite na live. Brate, zašto mi izgubio 20 pojma? Ubiti.
Ну, выпьем. Добро, дачим. Смешно, чем отыч у ритал, выйти тихо, ай. Да. Они меня не сняли. Эй, и знаешь, где можем мы следующую дадим? Dirty Dogs. Dirty Dogs. Dirty Dogs. Не, не знам нико е то. А можемо или до Мистија, ако речеш. Или у Sweety Sands. Или у Craggy Cliffs. Или у Steamy Stats. Или еди го. Ео, о, ја ќе сети окуч. Ја ќе лендам овде. Идем јасно, идем дај. Ора. Окей, тактикал дозма, ја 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 Dobro. Užimo česti. Plavi XP ovdje imaš dole. Moj leđi često, ovi što je ovdje sa ovdje. Imam sve ću dobijem. Uuu, epic pump, kako sam znao. Sivi. Ja imam samo jedan. Drž. Eti, tu ti. Ko je sranje? Ну, ну, знаешь, где че до... Добро. Я на ней не требую... Досха. Искренно глупо, что сад не могу из обычного честа добьем снайпера. Было добро, брате. Сад сам гляду оный твой старый лайв. Он где су били оный обычный снайпер. И то, брате, баш било кул. Добьешь. Pa zato sam i označio. I imamo dosta mace da uzmemo. Aks, op. Tu, super. To je super. Ne, nije nešto gleda. Šta? Ajde, idemo u drugu kuću se odnijeti. Ja, imao sam, pa ja sam srušio s polove kuće. Trebaju mi materijal, to. Midas. Meni je bolje običan, brate, Midas, on je klas. Ne, ona je, što ima malo zlata, ba mi se. A kako dobiješ to zlato, Midas? Ovdje imaš medkit. Da ga nosim.
Ja znaš ovo po torinu blizinu. Do torinu. U, evo ti plavi taktik ljudi. Ja imam epic pump, on izleđe često. Da li ima likov ovdje gore? Nema. Sam čovjek... Dobro, ja ću da ti otvorim za sreću. Otvorio sam ga. Imaš big shield. Uzmi sve. Ništa ja nisam uzeo. Ovo mi je dobro, ovo će mi poslužiti. Ajde da padneš, šta brat, imam medkit, tim. Može ti da medkit? Da. Odakle sam dobio full damage, jebote. Nemoj da ti... imaš mi više. Znači ne padnem, imam sa 15 cm dobim full damage. A malo stignem do top 25. I ja ćemo, sad ću ti pokažem gdje, hoćemo, idemo ovdje. To ti ono gdje imaju one palete i sve. Da skupimo maso. A, da, ovdje može samo 500 maso, ja već skupio. Ali dobro, ima i cigla tamo i metal ima. U, plavi tamo. Barem plavo M pa si da... Čekaj da vidim, da li je ovo neki tajni plavo znam. Znam M kao to. Ovo sam silo, da. Uzao sam ti... dao sam ti ono, može za staru zelenu M kao, ali što imam epic pump. Pa da imaš ti malo nešto bolje od luta, nemaš toliko sranje. Ne gubim se. Dobro, onda se odalje, možda su još tu. Sad čekaj mene, ne možeš sam. Mislim, ako hoćeš da probaš se, dobro. Ali ne možeš. Nema sve ću. Tak, promaš se. A znam. To je unutra, tamo gdje je ona. Sve ću ti pokažem. Evo ga od 1-6. Evo ti 122 mač. Plava M-ka, nađi. Evo ti još 30 mač. Dođi ovdje da skupiš materijale kako me ima. Ne, hoćeš da se odaljimo od ovog mesta. Tu ide drop, tako da sad svi idu vam po drop. Da, to je jedini drop na mapi, sad svi idu po njega. Osim onog u zoni. Tako da hoćeš da se odaljimo od ovog mesta. Šta bi, padaš, a? Bi se onom brate mogu uradiš, a? Čekaj, moram sad idem po drabati. Zašto tu čest, brate? Ej, brod! Kampu si nekako. Dobro. A ti imaš senzore? Ja nemam. Gde? Dobro, dobro, beži. Dobro, ne puci, beži njih.
Idemo na suprotnu stranu. Ja nemam cigle. Imaš, brate, ovu ogradu od cigla, ali lupi jednom, brate. Zato što će onda vidjeti da će ovo da pukne. Ali ako postane 50, da, vidjet će se pukotine, vidiš? Ko? Ko? Ovi s brodovima. Bigom, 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 bigom. Dobri, on ipak je na gradu. Ja igram bez senzora. Pošto ja već imam senzor u svojoj glavi. Sve čujem. Osjetljen su i kad nemam slušati. Ulik. Evo ga od kod mene. Zabava mi je bilo. Ne mogu da verujem. Evo, igramo običan duo. Čekaj, onda neću više da budem ready up. Pa ne možeš da budeš ready up. Možeš kliknuti spectate i još ti uđeš ko ready up. Ne znam što igram, stvarno je sve najbolji. Ti zvajte i Danijela. Jelo? Halo. Jem. Ja. Evo ja. Imao itemu. Aga, niko je danger. Ajde red, jepe! Idem opet u VIP-nic. Oće, ti da gledam u event? Kad? Pa danas. Ajde. Ja neću ni da gledam event. Event City je isti kao i svaki drugi. Znam, pa ja hoću da imam zbog live, zato što like. A ponekad ti neće biti isti. Da, znači da kad bude zadnji ovaj event, da onda se vraća stara mapa. Mhm, znam. Idem po bananu. E da, isto kada ste putovali, kao znate ono gdje je bio onaj sa kacigom, onaj Astro. Da, a jednom ako pogledaš malo ispod sebe, ja sam vidio stalo mapu. Vidio sam samo onu zgradu, samo sam tiltet vidio. I onako sve oko tiltete onako zelene i neke male, neke male kućice i to. Okej. Ovo mapa iskreno je glupo, Spajić, i bolje što će da promeni. Ja da čekam na ovu sezonu, ono su mogila. Što?! Uvijek neću da igram u Fortnite, jebote. To. Zato što ja uđem u squad, jer ovo squad don't fill, jesi ušao, jesi stavio squad? Gde idemo mi? Idemo u riski. I, a ja sad ušao, pazi, u gameu sam izgubio 200 poenčića za, 200 poena za arenu. What? 20. Kako? Izgubio sam poene za arenu, druže, kako? A znam, to su neki glitchovi, ja nisam ništa. Meni se jednom desilo da izgubimo, ja imam kao... Dobro, ja idem u šumu. A u moja... Dođi se nama.
Moje sve ovo, moj... Dođi sa nama ovdje. Ne, dođi vamo, pogledaš u mi. Alo, moj Apex, moj bus, moj ceo most. Da, meni je kao jedan otomljenik skinuo, a ti kao, znaš. Pa, da, već. Meni se sviđa onaj starter pack, ništa. Meni se sviđa kao Alo, ne uđimajte čestove sve. Evo ih ljudi, alo, helpajte, ja nemam oružje, evo ih ljudi u riski. Pa nemoj da ideš u riski, pogledaš mu mi. Jel ima nešto da ne ovo u šumi? Alo, napiju što? Uzmem sve buševe, jel? Nisam, ostavio sam tebe. Aaaa, ili si ono, nisi se ni satio. Ej, Daniele, to je moj duć. O, ajde, uđi mi dva česta iz kamiona i ovaj ispod, može? A na to je lakše, kamion i onaj tamo učić. Dobro. Šta je Daniela, ti toliko ne spavaš, taj dođe? Evo, ko će klopere da naći, mislim, moj naći. Hoće popre da nosim, a ipak ja. Nemam dobar pigek iz ovo, zato ga ni ne koristim toliko. Da, ja, imaš u šopu sad nešto. Na što vivak sam kola. Kad sam osvojio nikad. A šta ja? Da. Kad sam ja sam, znaš da ima ovaj, kako dobiti free 100 V-Bucksa, ja dobijem free. Hvalit! Da, to nije tačno. To nikome nije uspjelo. Ja sam uspjelo, kako sam dobiti free. Lažeš mi, meni nije. Jednog lik, jednog lik, jednog lik, ja sam našao lik. Ajde, ako možeš to da ugadiš, ajde ti nam snimi kako to ugadiš. Pa ćemo vam pogledati. Pa ne, neka nam snima da vidimo kako ti to puni V-Bucks. Sad si ti već to uradio. Ljudi, ajde dođite kod mene lik, brate. Pa gdje? Da. A jedan lik je kod mene. Da si ti slabi. Pa čak, doći ćemo mi po tebe kasnije. A što nemam metko, više ni maca, nemam više. Aj, kako ne, idemo po cijeli trelu. A jebote, sklad me puca. Od četvora njih. Dajem ti ti da ga neki, glupava. Glupava. Ovo je neki moj aimbot, on je na polini, ljudi. Opa. A znam pa on me i ubio. Aj, nekane, on je mene svaki put pogodio. Pa ima aimbot. Nema je, bot nego zna da puca. Uuu, ispu. Ispogađa sam ga, brate. Prstaju. Ja sam izašao u lobby. Srećom na Balkanu, oni nisu. Gde ima najviše za
Slušajte, pre neki dan, Makedonija 12 zaraženih. Hrvatska ne znam zašto koliko, ne su malo zaraženih, a Srbija 320. Može? Malo prije pogubljenja, on je zvao FBI i obećao da će priznati sve zločine koje je učinio. Međutim, to od ugom prirode praviti. Što sam na ovom? Redi! Ha! Koga neće ti uvijek? Mhm. Onda redi! Pa mi redi, return to lobby sam išao. To? Mi nije. Pa, rip, mislio sam da ste vi prošao. Kada bandija po broju ubistava i to sam polazak. Također, zatvorenici bi ga se toliko plašili da ne bi smjeli. A brati, kako se ja slabo čujem? Hey, Ameris, oćete, oćete, idemo kritiju. Ne možemo. Što? Pogledaj. Ćo? A brati, meni su svaki slabe slušalice. Nemoj da se dajdeš, molim te. Ja trebam da gucao da bi se čuo. Au, nemoj, nemoj, nemoj te dajdeš, molim te. Evo ti te pitalo preko Discorda. Pa brate, meni su svaki stvar da slušali. U, sad ću dobro čujem. Sad ću dobro čujem, sad ću dobro čujem, bre! A Daniele, pa skini ga. Na telefonu. Šta? Da. Šta? Disko. Šta da skine? Disko. Oči ja ti putam preko Discorda ako nemoj se to spod. A ja ne mogu nešto skinem Discord. Evo guys, radit ćemo ASMR. Ja ću raditi ASMR na drugom kanalu. Nonom! Gačka? Ne gačka, nego čevu, brat. A neću! Maš! Ja gubim, brat, ove pojene za arenu. A ti si glup, ajde u misti, ajde blizu misti. Ne, ajdemo ovdje. Ne, idemo misti, šta tamo da radimo? To me imamo veđu čest. Pa, brate, jedan, nema dovoljno za nas. Ne, tri čest. Idemo kjeni, idemo da kjeni. Ovo je jedan čas na voda. A bože, moj snajper, Moj snajper, Daniele. Dobro, ali idemo u misti. Pa da, ali snajper je bugamo preko puta misti, tako da ne znaš uvijek. Pa kukuješ mi te kikamo, ali tako? Da. Ako daš poki, pokaz će dati meni. Tako je ono, džabat. Pa džabat i Roberto, džabat. Alo, Daniele, ne kladim. Tako da je džabat i Roberto, džabat i Gavalima, džabat kupe gole, kupe bile, a prk, znaš u kudu uži su? Nije. Ti svaki dan kušiš vrake. Ali drugi, brate, pesma. Ti slušaš vrake. Au, jebote. O, narkomane njegov. On sluša rastu, krastu. A da, mogu, verujem te, bro, ovaj reloada i puca, kako to može dolađi? Pa ne može, nego samo kad malo napuni taj reload, onda može puca. Jel tako? Ali puca, brate, i reloada. Pa de je li? Vidimo, bro. Pa vidiš, nemoj, samo me revivej. Meni treba pumpa, jel imaš? Nemam. Imaš ima neki vrlo. Poka ne čuvi nas. Eno, imaš tamo, imaš tamo. Čuvaj se. Imaš tamo negdje. Zeleni tac. Ostaj mi taj čest unutra, Dušane, to je moj. Mala. To je moj. A Dušane! A koga ne, gdje ti vidiš zeleni? A gdje? A zašto si džubre? Ti. Upis, si ti još veći. Au. Dobre, gdje ti to ovaj dana. Znaš šta radite svaki put? Dokružite se oko ljubičastog XP-a. Znam da ćete ga pokupiti. To je to za. Sedi, dobio sam Epic Scar. A daj, mogu ja.
A ja puno tražim. Evo ga lik blizu mene. Znam i mene napada. Pa nijem lik napada. O pa gdje ste? Pa kak? Gdje ste sad? Jebem mu mater njegovu krvaku. Si sad. Daniele, digni mene, prvo ja ću umret pre nego. Si sad ti debil. Dobro je. Daniele, umret! A dobro, jebote, stani, vidiš da se pucam. Baš vidim, ne spektejtam te. Ne, ja sam opet je tunt u lobby. A što ideš uvek u lobby? Nemam pojma, slučajno sam. Nemoj više slučajno. Ja brate, sad ću opet izgubim pojene za... Boli me. Dobro, ja više onda nikad neću ne igrati arena. Arena je zbog. Arena je prekarta. Ali brate, kontaš je da neću još to igrati, no što se radi. Ti je nisi gdje tako strikehardera. Ajde go koredi. Na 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 na. Bože me sačuvaj. A znate za tu foru? Kad oni ljudi kad umru u afričkim zemljama pa ih oni pevaju i plešu dok i oni nose. Znamo. Šta kažeš Foxy JT? Može reklama. Foxy, ne mogu sada pošto igramo, daću ti moderatora pa ću ti skloniti. Evo ti Foxy, jer ti je moderator pa onda kada daš sebi reklamu, samo skijem. Brate, kaže, provjer da li niste robot. Nightbot, a ne robot. Ajde, drži. Ja samo izađem i kažem, ajde u drt. Alo, ljudi, u drt idemo. Alo, manijaci! Šta je? E, hvala ti, Bože, nisam izgubio sad ovaj. A brate, imao sam 1500, sad imam, brate, 1500, nemoj da lažeš, ti da imaš 1500. Imao sam, ali više nemam, zato što mi on glupo skinuo, zato više nisam. Ne, isi ti imao nikada 1500 pojena, zato ću ti. Ako kokan nema, ako kokan ima manju tebe pojena, ubiju. Kokana, koliko pojena imaš? Nemam pojma. Nemoguće je da u areni solo ti još tako dobro. A ovamo kad ideš s nama i gdješ se prelaši do nas. Šta prelaši? Sam sad ubio jednog ih sveća. Jednog. Ja sam u tim rambolu, znaš ti koliko negavio sam ja pre neki dan? U tim rambolu imao killova kad sam radio. U tim rambolu brate, u tim rambolu imam po 20 killova. Jesu, ti uvek imaš po 55 killova. Ti si uvijek u tim Rambolu najjači lik. Nema ko je bolji tebi u tim Rambolu. Ako su tim Rambolu nubare? A? Ko su tim Rambolu nubare? Nisu svi, da mislim tako. Vidiš sam sebe, već. Ja i Kokan imamo tryhard skinove, ali tako Kokan ne? Pa da, ja baš i ne, ali... To jeste tryhard skinove. Sebe mi nije. Ovo je onako ono, skin, čisto onako od ima skin, ja ma. Ne, stvarno jeste to tryhard skin. Nije, brate, a ovo je tryhard skin. Ovaj, i onaj moj Scarlet Defender je tryhard skin, pa ga neko, skoro niko nema. E, ako će ovdje jedan mini i jedan big? Ja ću big. Uvijek mini. Aj, ja ću. Big.
Ko preuzme ili podeli? Koga ne mogu ja bih, mini. Uzmi i bik i mini. Ne, meni treba samo mini. Okej. Uzit ću onda ja bik. Ali imaš ovo. Ne. O, evo. A Daniela jedan miris je mi dao. A koliko ne ti miris? Kao. E, Daniela, ono što si ti kao rekao da to radi... Koliko ne vratiš? Stoj, ja sam našao nakon za 10... Za 10 vibaks? Nije man. 10.000 vibaks. Kako? Ljudi, ovo. Ne, znači imaš jedan video i sad ću da pratim moje korake, samo uđem u korak. No, ne možeš digati nama. Ali, ne kažem da ću kao, da ti je lažno. Uradio sam tako video. Znači da radi, svi pišu u komentarima da, da, radi, kao super. Cool. A što ruši. Radiš, Daniel? A ne ruši. Evo. Kim igraš sa Vukom i Dušanom? Oni neće da, Vuk neće da igra s tobom, a ja ću ajde igrati pa se ovaj. Ja pa se ovaj odvijedi za mene. Hoće da dobijete free 10.000 vibaks. Ne, fake. Da, fake, kao i ovih tvoji. Dobro, dobro, rekli su da su fake. Ako nisu fake, pomoći ću tako. A što si ukrio kill, Daniele? A što? A što si iz šapa? O, eto, kikam ga sada! Jeste, lik je ovaj pro, pogodio me da ću šta. Brate, ja dođem! Ispucam da ti pukneš jedan metak i ubijem ga. O, što si ukrio? Ostavite ga! Što da sam ga pogodio? A Daniele! Kika ga ovdje! Nemoj! Da, kika ga! Ja ti se ukrio s tove. Ja još sad ne digam, a ti... Uglavnom vidim da je 10 minuta. Pa 10 minuta, 10.000. Doka ne. Da ću ovo. A pustite mi ga. Ne, ne, čemu da ti ga pustim. Ti si meni u kill, zali ga kikaj, vadi. Znači, si solo skoro, da nema nikog. Eto ga kikam, ali on. Kikaj ga. Onda... Ti uđeš samo creative, klikneš ono, ne, to je se prvo igrat klik, da promeniš skin da ti budeš na default. Daniele! Uvijek na default, ali stavi neki, da, neki je na default, ideš u, kao jazinke, promeniš na brazilski, odeš tamo u... Ostavi ga, ostavi ga, ostavi ga. Uvijek bilo koji mod, radiš to, kako se zove, radiš sam nekom modu, onda kad uđeš... Uvijek dve plave emke ima lik. Ti si bolestan, Daniele. Još bolestni mi kaže. A mi ti god ne znaju. Samo ti kažem da sam... Neću ti kažem. Ti više nisi u timu, Daniele. Da nešto ne mogu da se sjeti, kao vidjet ću. Baš me boli ovo, inako je propao. I onda nešto player, neki vama. I nažalost, no, ako nastaviš tako da vređaš nas, nećeš biti ni u onom za... Ne, svi ćete izbrzati, ja sam te već izbrzao za friendove sada. Šajiš se. Aj, samo izađi iz partije, Daniele. Ne zajebam se, izbrisao sam ga iz friendova stvarno. Mislim ono, ako se tako bude bio još ponašao, ja ću ga izbrisati iz onog Fortnite-a malo. Neću, ako nastaje ovako. Ali Fortnite malo je. Znači genijalno isto kao je nije. Znači ti nisi genijalno. Jel imaš da sniper metku, mislim da imaš. Snupak, imam. Kako ne znao bi smo kutka? Šta? Mislim za Daniel!
Koga nemam poklon za tebe. No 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 no. Ajmo dole, koko. Šta je dole? Ubatim te dole. Idemo bre dole. Mogu šeri. Što? Pa jel ti imaš već jedan pa ako mogu je da... Da ovde, onaj lik imao da... Eno ga lik gore! Pravi. A, je. Ne, ima... Moji pištolji, moji pištolji, mogu ja pištolje? Ajde, dobro. Pištolji. Hvala. Mogu ja... Ja sam sad opasan. Opasan. 52 metka za snajper. Odakle nas pucaju likovi? Idemo bre po heavy, mogu ja heavy. Uču na heavy. A nema heavy, taj heavy bio odavde onog lika što se ubio. A, moguće. Moguće, moguće buć. Vidio nema henčina. Ima vas da je neki lik iza leđa na mi. Imam ja očeće da ćemo mi ovo pobediti. Da. On nam nije nisam ni pomogao. Baro! Idem ja po biki, ja naučim. Meni treba biti. Okej. Baci! Kako profesionalizam Bogdana Bogdanovića. Što dalje u mene ikon? Kidaj ga. Si čuo? Čak, što je po meni? U koju ikon? Kidaj ga. I reći pa jede bom. Si čuo, kikaj ga. Neću, čakaj, ja ću mu rekao vrati ikonu. U, lik me puca! A ti si to sluši. Pogledaj šta sam napisao. Vidim. Sve vreme mi upaljem fon i gledam. Vrati plebuma. Koji si ti mjesec? Ja, jul. Ja sam rak. Jul. Ja sam jun. Ja sam starija od tebe. Bravo, sad si provadio. Fon. Volim da vidim. Evo još jedan big. Kako ti ga nosiš? Ne mogu. Ne, mesi. Metri, neću, uzet ću supresu. Od viška glava ne boli. Da bi rekao, Jekyll, mene boli glava, brate! Ne, ne, domaću. Ja sam radio juče domaću od 9 pa do 11. Ne, slušaj, od 9 uveče pa do 1, do 2 ujutru. Koliko sam imao mogao, čuo? 9 uveče do 2 ujutru. Ja sam tu radio onako za sat vremena. Ma, ali znaš kako nama dala domaće? A šta vam je sve dala? Na, morali smo da napišemo 6 ugroženih životinja, nešto na njemu i 6 životinja i biljka. I onda iz prirode smo imali da uradimo 3 strane. Nemoj, nemoj da ih pucaš, napucaj, napucaj. Nemoj pucaš. Ja ne mogu da ti onda pomogu, jer ne imam pištolje. Opa. Ne imam pištolje. Ništa, kampaj se ovdje, kampaj se ovdje, nema sila. Kampaj se. A nemoj da. Ne, znaj si da ti... Znaju. A imam dobro petkova. Što tamo, dođu? Evo ga.
Šta buildaju, ovi ne znaju da buildaju. Velik ping je. Klinaka. Ne! Mogu skoro da ga je pogodila. A zašto? Ja sam skontao zbog čega ljudi ne glasaju za mene u onim special showima. Zato što ja imam sve free, znaš, ajte me sam skinao. Sve mi je free. Pa dobro, backpack ti je dobar. Pa dobro, sve mi se to slaže i to. Ali možda free. Neki bolji pickax. Nijem pickax nikad. Nije bilo na crveni u Battle Passu ima ti. Ili makar ti, ne znaš da imaš. Nice! Ne, ne mogu verujem ga, nisam radio. Ima i launch pad. Šta je rekao, neće da promeni. Stavio je ninjin u sliku. Treba je ulti. Možeš i ti da ga kikaš ako hoćeš, tebi se mi isto dađem. A da! Remove from chat. Ega. Liki stavio, sad ti vrati ikonu, si čuo kako ne? Pa nijem ja tu ikonu, nijem tu. E jebi ga, naći ćemo neku šta. Eda, da može dupe moje da menje kad sam ga kikuo. Nemoj da si ga vratio. Nemoj da si ga vratio. Nemoj ni ti da si pucao. Gde su? E, znaš ti gde su? Na, veli svi na okupu. U, sad ću da ih snajpam. Nemoj. Pa ako su svi na okupu, mogu u glavu jednom samo. Pa, a je, a ja, zašli, da, sad meni snajpe, evo, tu je jedan čučao sve vrijeme. Mogu sam da ga, beži. Ne sme, ne izviguj, Da oni misle da smo mi tam. Ne, ti vidio kako je prošlo. Mogu ja, Kevin, molim te, tepa mi, mogu da ga... Biš. Moram se hiraći. Aj, molim te, daj mi Kevi, evo ti miniga, znači, znaš kako mogu izjeti. Ja ću. Ne, kako ga nisam godi ovaj heal. A, sada. Kako se zaraz? Ujebote, ja zaboravim ove druge. Pa da kupit ću ga. Hoćemo u zonu, idemo u zonu, već. Čekaj. Kako se dobro slažu. Šta hoćeš ti možeš štolja, sad hoćeš iznajpa, pa ne možeš. Čekaj, možeš kako se dobro slažu, zato. Tagam 90. Dođu vamo, ne smemo da se bijemo. Nemoj. Mi smo dvojica, mojemo buš da stanemo, pa pokušat ja ih snajpa. Ja ću ogledam ako se neko približi s minigami. Da ga izjokam. No da još, sve poredam. Uzmi drop ti. Eno i tamo se fajtaju, si čuo? Čuo sam. Evo ti skar. Daj baci. Skar evo. Neka ipak meni treba. A brat, jedan su prez. Pa ipak meni treba isto, nisam i ja nešto. E okej, neću ti dati snajper, super. Ne, a evo ti skar i snajper. A neću. Hoću ja snajper. A ću ti skar, a. Ne. Da me zna, znaš šta neću najviše, da se smaraju. Koga ne pazi leža?
Jeli je čak, to možemo. Možemo ništa se dogušiti. Da li ćeš dobiti što ne tako? Bolje mi je, staj na moći. Evo ih. Krijeću. Beži. Super, ja sam zaglavio. Kako ga nikad ne pogodim? 25. Evo ga, 25. Ostali, evo ga ispred nas, ja. Ja moram da reloadam pušku. Pa brate, da ti je. Meni je zadnjih sekundi idu od ona. Moram napolje, aj vidimo se. Ne, o to mi radiš. To moram, ne da mi radiš. Nije, alo. Alo, gle, si ti uradio ono kao ono što si mi pitao juče? Ne.